Pozdrugari, na YouTube-u se dobio jedno veoma interesantno pitanje od Tattoo Mastera. Ukratko ću objasniti o čemu se radi. Znači, prilikom putovanja on je hoće da izrendore neki klip, znači nema pristup desktopu na komu uopšte nema ovaj problem, ali on je imao problem da mu se laptop gasi. Naravno, jedino zbog čega mu se gasi je zbog temperature. Sad je on mene pitao da li postoji način da ovo reći, znači da izrenderuje klip, nije bitno koliko vremena će trebati klipu da se izrenderuje, već samo da taj klip bude izrenderan. Sad vremena 2 sata, 3 sata nije mu stvarno bitno i ja sam našao, odnosno setio se s jednog veoma interesantnog rješenja, to je da ograniči procesor da radi na određenom procentu. Samo da napomenem, ovo nije rješenje za smanjivanje temperature na vašem procesoru, već je samo, u stvari jeste, ovako možete smanjiti temperaturu na vašem procesoru i laptopu i desktopu naravno, ali ovo nije ono rješenje za uvek, odnosno za navek, već je rješenje samo privremeno, ukoliko vam treba laptop nešto da odradite. Sada, kao što njemu treba za rendering. E sada, tu postoje dva načina na koje možete to odraditi. Prva solucija je u samom Windows, znači samom podešavanju Windowsa. Ići ćemo, pitit ćemo Cortanu. Power, odnosno kucat ćemo, Power Options. I otvorit ćemo se nešto poput ovoga. Zatim idemo Change Plan Settings. Change Advanced Power Settings, kao što vidite, otvoreno je. Zatim scrollujete malo dole, treći od pozadije je Procesor Power Management. Ok, to extendujete i dobit ćemo ovdje tri ove specifikacije, to je Minimum Processor State, System Cooling Police i Maximum Processor State. Naravno, nas ovdje samo zanima Maximum Processor States. E sada, da bih vam to pokazao, pustit ću ovaj klip da se renderuje i pogledat ćemo na kolikom procentu radi. Trenutno je na 70% otprilike, ali hajde to da ograničimo. Idemo Maximum Processing State i ograničit ćemo recimo na 20%. Apply, sad pazite kako se smanjuje. 40, 25, 12. Znači automatski on smanjuje ispod 20%. Znači procesor trenutno radi na celih 15%. Hajde da povećamo na 100, da vidite kako se povećava. Vidite, automatski 32, 47, 60 evo i otići će tako do 70, 80, u njegovom slučaju to je išlo čak do 100%. Što naravno prilikom renderovanja je ok, ali renderujte preko grafičku koliko možete. Druga solucija je preko Bass Limitera. Link imat ćete u descriptionu dakle da skinete taj program, skinut ćete stable verziju, ne alfa ili test verziju. Iako piše da je samo za Windows 7, XP i Windows 2000, Windows će, radit će i na Windowsu 8 i Windowsu 10 zato što su arhitekture Windowsa 7 veoma slične arhitekturama Windowsa 8 i 10. E sada i dalje sam ostavio ovaj rendering da bih vam pokazao. Ali ovaj program ja iskreno ne volim, ali zbog jedne opcije moram da vam pokažem, a to je, znači pokrenut ćemo ovdje u desktopu, Bass, evo ga, i Bass.exe pokrećemo. I sad idemo na target. Kao što vidite, otvaran se spisak programa, odnosno spisak aplikacije ili procesinga, znači odnosno procesis. Tako da, šta je zanimljivo u ovom programu je to da se ograničuje aplikacije, a ne ceo procesor. Kao što vidite, Vegas nam radi na 80%, ali kada idemo na limit this, ok, yes, i vidite, on je automatski već smanjio na 0, ne znam zašto je na 0 baš, ali idemo control, zato što sam ga ja ograničio na minus 80%. On je automatski stavio na minus 80%, tako da će, znači od 100% koji je maksimum oduzeo to ovih minus, dodate odnosno minus 80 i dobijete 20%. E sad, hajde da stavimo na, ne može na 0, možda na minus 1. I kao što vidite, odmah se on vraća u svoje ono standardno stanje i ubrzava rendering. Ali nama je to, odnosno da tu master je bio problem zato što mu se na 100% CPU load laptop gasio zbog temperature. I naravno, što manje procesor radi, to će temperatura biti niža. Tako da sam ja predložio da smanji na, ne znam, minus 35 i da proveri. Kao što vidite, smanjio je na 49. Znači njegov je bilo, znači minus 35 radit će maksimum na 65%. Ovaj procenat sam mu rekao da nađe sam koliko želi,
ukoliko ne, šta da mu radim. Volao bih da čujem Tattoo Master da li je rešio ovaj problem, rekao je da jeste i da mu je zaista pomogao ono što sam napisao, ali želeo bih da čujem da li izrenderuješ neki video i da li je uspeo da smanji taj to gašenje laptopa, znači da bude što manje. E sada, nemojte misliti da je ovo smanjivanje temperature na procesoru, u stvari praktično jeste, ali i nije. Kažem, ograničavamo sam procesor, a ne temperaturu na njemu. Ukoliko stvarno želite da smanjite temperaturu na njemu, morat ćete ga otvoriti, očistiti, staviti led na njega, odnosno neku kofu, pa šta znam, staviti u vodu, zamrzivač, nema pojma nijem, ukoliko želite da smanjite temperaturu. Znači, morat ćete ga otvoriti. Ovo nije, kao što sam rekao, permanent rješenje, već je temporary, tako da možete iskoristiti za smanjivanje temperature, ali nije to rješenje. Ovo je bilo rješenje za Master Tattoo, želio sam podeliti ovo s vama jer je stvarno veoma zanimljivo. Tako da, to je to što tiče ovog videa, našli ste kako se smanjuje CPU, tako da vidimo se u nekom narednom klipu. Pozdrav!